Dame i gospodo, izvolite. Gospodine ministre, šta očekujete večeras od vašeg sina? Kao i uvek, najbolje. Divna stvar što su oni zapravo, osim što su reditelji, znači jedan je glumac, drugi je montažer, tako da čini mi se da je ekipa pokrivena nekako sa svih strana. A zašto bi neko izvršio samoubistvo na sceni pred publikom? Ja i sam tražim odgovor na to. Osim što režiraju seriju, jedan pomaže oko glumačkih poslova, a drugi već unapred zna šta će ulaziti i mislim, to je neka s jedne strane velika ušteda energije i vremena, s druge strane neka potpuna sigurnost da to što je dobio da će biti kako treba iskorišćeno. Ja moram priznati da sam prvo Gordanu zahvalan što me uopšte pozvao da podijelimo rediteljske dužnosti na ovoj seriji, a drugo što mogu da kažem da mislim da imamo potpunu sinergiju. I mislim da je ono što je meni jako drago, tačno imamo neke elemente gde se dopunjujemo, gde ja mogu više doprinesem, gde on može više doprinesem, tako da mislim, što se mene tiče, to mene saradnja fantastična. Veliko mi je zadovoljstvo što je Đorđe sa mnom na ovom poslu. On je pre svega fenomenalan poznavalac i filma i serija. On je jedan od naših najboljih montažera sa velikim iskustvom u snimanju raznih i igranih i dokumentarnih filmova i ogromnom količinom reklama, tako da mi je veliko zadovoljstvo što je on tu sa mnom i što to radimo, što bi rekli Amerikanci, back to back. A vas baš zanima ova istraga, jel? Dokaz vam je tu. Prosudite sami. Meni je prvi put da radim sa njim u bilo kom smislu i ono što mi je najveći utisak je njegova pamet, obrazovanje i ljubav koju gaji prema svom pozivu, bilo da je ispred kamere ili iza kamere. A u kombinaciji sa Đoletom, koji je montažer po struci, koji nije reditelj, koji je zapravo montaža jeste vrhunac režije u konačnom bilansu. Mislim, oni su jako dobro pripremljeni bili za ovu celu situaciju i ta kombinacija i njihovih karaktera i energija je jedan dobar tim koji prosto obezbeđuje i lakoću i ljubav da se ovaj projekat nekako onako sa radošću radi. Pre godinu dana se desilo nešto strašno u pozorištu, o čemu niko ne želi da priča. Jel možete da nam kažete nešto o snimku koji smo slučajno videli? Postoje tu mnogo veći problemi, za koje će svi saznati uskoro. Tačno zna kako razmišljam, šta treba da mi kaže, u kom trenutku, a opet Gordan Kičić sam po sebi kakav je čovek, kakav je temperament, on toliko te, što bi mladi danas rekli, boostuje sve vreme, da ti prosto moraš da daš sve od sebe, tako da se nadam da je ovo samo početak jedne saradnje koja će trajati. On se ubije zbog pokajanja. A zbog čega se kaje? Kaje se zato što je izdao ideale. I Gordan i Đorđe su stvarno sjajni tipovi i saradnici. Ja sam prvi put sad imao priliku da radim i sa jednim i drugim i zaista mogu da kažem samo lepe stvari, odnosno najlepše. Obojica su vrlo pripremljeni, znaju tačno šta žele, o čemu se radi u priči, u svakom trenutku vladaju svim aspektima scenarija. Jako je dobra atmosfera na snimanju koju oni prave. Mislim, sve je stvarno pozitivno i fenomenalno. Zaista mi je drago što sam imao priliku da sarađujem s njima. Ti ne veruješ da je ovo samoubistvo? Ne. Stanite!